dobrodošli na koncert Hora Bela Muzika, ovog puta organizovan u okviru manifestacije Leto u parku. Leto u parku se organizuje po prvi put, a organizatori su Turistička organizacija, Kancelarija za mlade i Centar za kulturu Bela Crkva. Ove godine muzički paviljon postao je ponovo mesto na kome se održavaju koncerti. Sam park postao je mesto na kome se održavaju interesantne radionice. Ideja je bila da se u toku letnjih meseci belocrkvanima i njihovim gostima priušti mogućnost da besplatno prate razna muzička dešavanja. Leto u parku ove godine otvorio je hor osnovne škole Žarko Zrenjanin. Učestvovali su Kiza i njegovi mali gitaristi. Zatim se pojavila i beogradska Sense Artika. Mali muzičari muzičke škole profesora Nenada Jokanovića predstavili su se izborom iz klasične muzike. Zatim je, za sve one koji to vole, DJ Zinda priredio jedno funky house veče, a za mališane bilo je tu jedno veče sa DJ Cveletom. Prošli vikend, svi oni koji su imali vremena i volje da na onakom hladnom vremenu budu ovde, održana je prezentacija pod nazivom Jevrejski jezici i tom prilikom je i održan mini koncert na tri jevrejska jezika koja se koriste. Tokom svih tih dana organizovane su različite radionice za naše najmlađe, a i za naše male goste. Tokom tih dana mogli su da od kreativne radionice mustre nauče kako se prave suveniri, razglednice sa motivima leta, naših jezera i naravno naših prelepih reka. Večeras imate priliku da čujete još jedan koncert Hora Bela Muzika. Za one koji su tu prvi put, pozdravljamo ih kao i one koji su uredno sa svakom koncertu uz nas. Thank you.
osnovan je 28. februara 2011. godine pri kulturno-prosvetnom udruženju Česi Južnog Banata. Od 2013. je zvanično registrovan kao gradski hor. Tokom proteklih 6 godina sa nama je vežbalo i nastupalo više od 50 članova, a kao muzički saradnici prate nas muzička porodica Šarbanović, Nenad Jokanović, Ivan Stanimirov, Zoran Ilić, Saša Grujić, Šajn Aleksandar, Nenad Petroman, Kornić Veroslav, Branko Janković. Horovođa je profesor Danijela Jokanović, a saradnik Gordana Nikolić. Na koncertima sa nama su nastupali i posebni gosti, belocrkvani Dragan Solomunović i poznati operski pevač Nikola David. Na repertoaru hora je muzika različitih žanrova, od klasične preko narodne i popularne, a izvodimo je na srpskom, češkom, ruskom, rumunskom, nemačkom, mađarskom, italijanskom, makedonskom, kineskom i engleskom jeziku. Iz bogatog repertoara slušat ćete kompozicije Kecelja, Žubor Voda i našu solistu Snežanu Tanasković i kompoziciju Varajdanke. Profesorka Danijela Jokanović, duša je gradskog hora Bela muzika, to slobodno možemo da kažemo, ako nasmjena i uvek raspoložena i na probama i na koncertima. Da li je ovaj nastup bio drugačiji od ostalih? Prvo, hvala na lepim rečima. Pa ja mislim da jeste. Ovo je koncert koji nam je svi onako emotivan bio. Primetila sam i Bele su pevale sa punim srcem, nekako osetila sam to kroz njihovu pesmu, kroz njihove glasove. Tako da, jedan lep završetak letnje sezone. Dugo nam je bilo i toplo ovo leto i vama naporna sezona svakako.
Jeste, ovo je, ja mislim, od kad smo nastali, ovo je jedna od najnapornijih godina, jer smo mnogo toga prošli, a i mnogo toga nas čeka tek. Tako da čekaju nas festivali, čekaju nas božićni koncerti, koncert povodom 300 godina Bele crkve i još mnogo, mnogo toga. Otvarate nam letnju sezonu na prvi dan leta i Svetski dan muzike godišnjim koncertom, zatvarate letnju sezonu, a zatvorit ćete i obeležavanje tri veka Bele crkve. Hvala vam na ovom lepom koncertu. Imate li neku poruku za belocrkvane? Da nastave nas prate i da nas slušaju još dugo, dugo. Profesor muzike Nenad Jokanović. Danijeli i Nenad Jokanović mogu da kažu da im je život muzika, pesma i gradski hor Bela muzika uz sve ostale obaveze koje imate. Vredno ste svirali na harmonici i večeras vidimo nasmijani ste, pa kakvi su utisci posle ovog koncerta? Hvala prvo, pre svega. Pa utisci su uvek sjajni, jel? Posle, ne znam ni ja sad tačno na pamet, mnogobrojnih nastupa, uvek je lepo doći u ovom muzičkom paviljonu. Nastupati pred, da kažemo, našim belocrkvanima, a i naravno turistima koji se nalaze trenutno u Beloj crkvi. Mogu vam reći da su turisti oduševljeni nastupom? Super, ne znam šta da kažem. Da, ali ovo će čuti i lokalna samouprava, ne samo naši sugrađani, tako da će vjerojatno biti još više nastupa u gradskom parku naredne godine. Naravno, to je plan svake godine, kao što smo i ove godine pokazali, te što sa mlađim, da kažemo, muzičarima, jel, budućim našim mladim nadama, koji su se predstavili, da kažemo, klasičnom muzikom, pa i mi malo, evo, u planu su neki koncerti koje pripremamo za sledeću godinu, eto, mogu da najavim, bit će nešto u principu malo tango muzike, francuski valcer i tako dalje. Pa vidjet ćemo sad dok će i kako će ispasti sve. Profesor Zoran Šarbanović, stalni muzički saradnik gradskog hora Bela muzika, ali ne samo vi profesore, nego i vaši sinovi. Kako je bilo večeras? Večeras je bilo vrlo, ako da kažemo, lepo. Program koji je sačinjen od različitih kompozicija, različitih žanrova, od filmske, umetničke i različitih nekih drugih kompozicija koje su namenjene ovako bile izvučene na neki način sa aranžmanima sređenim za ovakve neke, da kažemo, prilike koje su vanredne nekad u situaciji kada hor nema pravi koncertni neki podijum, pa se onda tehnički malo dopunjujemo sa nekom tehnikom, ozvučenjem i pokušavamo da to sve nekako uobličimo, sjedinimo da zvuči sve što bolje. Upravo zbog toga gosti su bili oduševljeni izvođenjem jer je specifičan ambijent i zbog metala koji je na ovom muzičkom paviljonu i zbog činjenice da je park otvoren i zbog dečije graje i puno faktora koji su mogli da budu faktori ometanja, a ipak nisu bili. Nije uticalo na hor i saradnike, mi koji sviramo sa horom, zato što smo navikli na jedan ovakav ambijent, ovde je prosto sve opušteno. Publika je od najmlađih pa do najstarijih, tako da su svi, nadam se, uživali u ovako lepim notama. Yeah.
Snežana Tanasković je najmlađa članica gradskog hora Bela muzika. Koliko si imala godina kad si počela da pevaš u horu? Pa, 7. razred, 12 godina. 12 godina, moja sreća. A sada? 16 godina, u decembru 17. Tvoja najveća želja je bila da se muzički obrazuješ? Pa, na neki način da. Ja sam takođe član hemijsko-medicinske škole, ali kako sam krenula u Vršcu, muzika me uvek od malena nekako privlačila i tu mi je odavde bila želja da se bavim na neki način muzikom. Anica Smiljanić je jedna od najmlađih solistkinja i članica gradskog hora Bela muzika. Anice, u koju školu ideš, koliko godina imaš i koliko dugo si u horu? U hemijsko-medicinsku školu, 17 godina i već ovo je 4. godina kako sam u horu. Šta je to što te drži u horu? Imaš puno obaveza, nisi u srednjoj školi koja je u tvom mestu, u kom živiš, dakle, prilično je naporno. Pa, ljubav prema muzici zbog toga i nema, veze što nemam vremena, uvek ću naći za to. Šta najviše voliš da pevaš? Da li više voliš duhovni ili svetovni repertoar? Šta ti se više dopada? Šta ti najviše leži? Pa, mislim da više duhovne. Da, duhovne. A koja je tvoja omiljena numera? Jesmo li je čuli večeras ili nismo? Jo, pa nisam sigurna koja je, ali eto, ne znam sada da kažem koja je. Dakle, gradski hor Bela muzika može još dugo da računa na tebe? Da, sve dok traje ja sam tu. Dobroveče, kako je večeras u gradskom parku, manifestacija Leto u parku? Divno, veče, zaista lepo, prijatno. Hor je vodeći za Belu crku, zaista, zahvaljujući tome horu, sve manifestacije su dobile neku veličinu, lepotu grada i zaista lepo veče, prijatno i celo leto je mnogo lepo. Hor je, mislim, vrhunski za Belu crku. Divno, zaista lepo, jako lepo. Dobroveče, kakve su vaše impresije sa ovog koncerta? Pa super, super, stvarno ovo, ovaj događaj za Belu crkvu, ovaj, da se oživi malo ovaj park, da se oživi ovo leto, da se ljudi koji dolaze sa strane oduševeni su sa ovim ovaj pokretom koji je urađen i za decu i ovo sad sa koncertom hora. Ko će nam se predstaviti? Hedviga Ilić iz Beograda. Došli ste u Belu crkvu na odmor? Pa imamo ovde kuću, pa onda dolazimo preko leta ovako, svako leto. Ali ovo do sad nije bilo, koliko ja znam, i ovo je stvarno fenomenalno. Samo ne znam, jel su ovo belocrkvanski hor ili... Jeste to belocrkvanski gradski hor Bela muzika. Svaka im čast. Stvarno su jako dobri. Izuzetno lepo, vidi se da su veoma, veoma uvežbane i jako lepo zvuče. Ove devojke, žene, prvi put smo ovde, dakle na proputovanju smo, ovde malo smo i na vašim jezerima i tako, bili smo malo u ovom kraju i jako nam se dopalo. Inače smo iz Petrograda, odnosno Zrenjanina, da tako kažem. No, svi ga znaju kao Zrenjanina, mi bi želili da bude Petrograd. Daj Bože da biće jednog dana, nadamo se. Ovde jako lepo, mi smo jako zadovoljni sa onim što pružaju vaše jezera ovde. Izuzetno lepo, bili smo malo i do Stare Palanke, vozili smo se malo i preko Dunava, tamo do Rama i do Srebrnog jezera i tako, nama je odličan ovo leto na ovaj način da provedemo, ovaj kraj leta da tako kažem. Predivno je, divan je hor, ne znam kako se zovu, nisam čula na početku, ali izuzetno pevaju i program je interesantan, šarolik. Mislim da su pevali nešto na rumunskom, ako se ne varam, da pa su specijalno Ivušku za ruske emigrante koji su ovde, znači, davno bili. Čak smo se oduševili kada smo videli ulicu, znači, kako trg ruskih kadeta, jel tako, predivno. Podsjetilo me na film Sibirski berberin, skroz mi se dopala atmosfera. Izuzetno nam se dopada arhitektura u centru sa puno ovih isturenih prozora, kako se zovu? Kibic Fenster. Da, to je jako interesantno i onako baš je karakteristično. I narod deluje vrlo živahno, svi su puni onako energije, temperamentni nego nas, nego mi u Zrenjaninu. Tako da je to onako baš doživljaj, da. A jezera, šta kažu deca? Jezera se provide, toliko je čisto da smo oduševljeni. Izuzetno. Izuzetno lepo i ja verujem da ćemo mi sad vrlo često dolaziti baš na vikende ovde. Mislim, već planiramo za septembar.
se. Marina, Marina, samo mi daj futuro. Bravo, bravo.